Projekat Snaga lokalnih građanskih inicijativa podrazumeva podršku i jačanje programskih i institucionalnih kapaciteta neformalnih grupa građana koje svojim aktivnim delovanjem rešavaju probleme zajednice na lokalnom nivou. Time doprinose procesu pozitivnih reformskih promjena. Razvojni biznis centar Kragujevac je jedna od posredničkih organizacija koja će u narednom periodu pružiti programsku i finansijsku podršku neformalnim grupama u realizaciji ideja. Naš zadatak jeste zapravo da podržimo inicijative građana, da ohrabrimo građane, da prepoznaju probleme u svojoj zajednici i da potraže odgovore na te probleme, odnosno da aktivno učestvuju u rešavanju problema u svojoj zajednici. Glavna stvar i glavna okosnica ovog projekta bio je upravo javni poziv koji je sproveden u periodu februar-mart ove godine, na koji smo pozvali upravo neformalne građanske grupe da nam se jave i da predlože svoje projektne ideje. Projekat ima za cilj da unapredi uslove za veće učešće civilnog sektora u reformskim procesima i procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji, a Razvojni biznis centar Kragujevac je zadužen za Šumadijski, Podunavski i Beogradski upravni okrug. Tokom trajanja javnog poziva na konkurs nam se javilo čak 48 neformalnih grupa sa različitim inicijativama, sa različitim projektnim predlozima. Komisija naravno nije imala ni malo lak zadatak jer bilo je zaista jako kvalitetnih i dobrih projektnih ideja. Između tih projektnih ideja mi smo nažalost morali da se opredelimo i da zaberemo 10 najboljih koje će biti podržane u ovom ciklusu ove godine. 10 je izabrano i sa njima su potpisani ugovori 7. maja, tako da su zvanično sada u maju te neformalne grupe počele sa implementacijom i realizacijom svojih aktivnosti. Od 10 najboljih projektnih ideja, koliko je izabrano, 5 je sa teritorije Kragujevca i Topole, 3 iz Beograda i 2 iz Podunavskog upravnog okruga.